će blok? Radić ćemo neka što je. Ko vidite da li je moguće? Ja čime da zahvalim ovu čast. Dođi ovde, imate sebe. Dođi ti malo ovako, ne mogu, brate, okružen sam. Dobro, ne, već. Tvrdi bi Jerko, gdje zgoro, brate, ne, ja ću. Ja ću mu priči. Sparta, Sparta. Ide sam. Ukratko, redenko, vamo!